novo, a već i staro je to da smo uveli jednosmenski obogaćen rad u selu Temska, koji se odvija svakodnevno, znači svakog dana do kraja školske godine. Nastavnici drže časove onako kako je dogovoreno sa određenim aktivnostima. Takođe, stručno usavršavanje je jedna neminovnost. Naši nastavnici su od septembra meseca do sada imali prilike da pohađaju više seminara. Bili smo domaćini seminara koji je imao osvrt na kritičko mišljenje učenika pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i organizacije British Council za ceo okrug i za Pirot. Takođe smo imali tri seminara vrlo dobrih. Jedan je vezan za bezbednost dece na internetu i za bezbednost dece uopšte u školi. Spomenuto je na koji način treba da se reaguje kad se detetu nešto desi u školi, da li sme nastavnik da vozi dete sam kod lekara, šta prvo treba da se uradi. Vrlo poučnih stvari su naši nastavnici tu čuli i naučili. I naravno, multimedija kao neminovnost, digitalizacija, proces digitalizacije je počeo, naša deca uveliko barataju raznim tehnikama, tehnologijama, prisutni su na internetu, društvenim mrežama i naš nastavnik savremeni mora da se digitalizuje. Država je dosta uložila u digitalizaciju, mi imamo kodove i imamo digitalne udžbenike koje koriste naši nastavnici. Tako da je takva nastava zanimljiva. Te digitalne udžbenike mogu da koriste pod šiframa i roditelji i učenici kod kuće. I rad uz pomoć digitalnih udžbenika je dosta kreativniji i zanimljiviji deci. Savremen? Jeste, savremen. Pa ne možemo se mi odupirati, jeste kreda i tabla, ali ne može više samo kreda i tabla. Digitalizacija je jedna neminovnost i to niko ne može zaustaviti.